Da li nam maj ili bar kraj aprila donosi pravo prolećno vreme? Hoće li biti uslova za prvomaljsko roštiljanje? Hoćemo li napokon imati jedno pravo leto? Sve ovo reći će nam naš gost, meteorolog Nedeljko Todorović. Dobro jutro i dobrodošli u naš jutarnji program. Hoćemo li konačno imati pravo leto? Ajde da sačekamo sa tom prognozom. Dajte nam... Hoćemo li imati proleća? Proleće je u toku. Kako je onda ovo proleće? Ja znam da građani u svojoj predstavi imaju proleće kao toplo vreme u smislu sa temperaturama iznad 20 stepeni. Da nema kiše, ali nažalost naše proleće podrazumeva pre svega kišu, jer ona je za našu klimu dragocena zbog poljoprivrede i svih ostalih, ne kažem, radnji koje donose hranu u našem narodu. Vi sad gledate pozitivni u stranu. Biće i dalje kiše. Sad je pitanje koliko. Znači, evo, danas... Odgovorite. Znači, danas, posle niza ovih hladnih dana, kad su maksimalne temperature bile uglavnom niže od 15 stepeni, prelazimo u onaj raspon između 15 i 20 stepeni. Sutra u četvrtak možda bude i ponegde 21, 22, ali to je samo... Da ne kažemo iznad proseka. Ne, prosek je 19-20 sada, te maksimalne temperature. To znači vraćamo se neke prosječne vrednosti s tim da prva naredna kiša bila bi noću između četvrtka i petka i u petak ujutru ili prepodne, ali bi mala količina i ne bi dugo trajalo, tako da bi, ajde da kažemo najavu, da bi subota i nedelja 25. i 26. pa verovatno 24. i 25. i ponedeljak 26. verovatno bili najvratnije sunčani, ali sa ne preteranom visokom temperaturom, znači negde oko 18-19 one maksimalne vrednosti. Ali sunce čini svoje, znači nije samo u pitanju vrednost temperature vazduha, nego i utisak da je sunce koje dodatno greje ljudski organizam. Koje nismo vidjeli poslednjih mesec dana. Dobro, nećemo da preterujemo. Kako mislim, to je činjenica, nažalost. Ne, dobro. Jeste, mart i april su bili sa dosta oblaka i kiše, relativno niske temperature. I najavili ste nam to, da budemo potpuno iskreni. Pa dobro, sad ja sam pričao nešto, ne mogu se setim baš. Sećam se ja, da. Čini sam pričao će krajem aprila tek da bude nešto, neko posljednjih dana aprila biti nešto toplije i prijatnije. U tom smislu to sledi, ali ne mogu da isključim još lokalnu pojavu kiše i pljuskova, što je opet karakteristika kraja aprila i maja meseca. I da kažem, za početak aprila, uključujući posljednjih nekoliko dana, za početak maja i nekoliko dana, posljednjih dana aprila, znači prosječno toplo. To znači oko 20 stepeni maksimalna temperatura plus minus 2 stepena, da li zavisi od dana kada ima više sunca ili više oblaka, a to će biti, da kažem, promenljiva varijanta. I sad s ove vremenske distance ne mogu da kažem tačno datum da će to da pada, da će biti pljuska 30. ili 1. ili 2. Nešto mi je, gledajući po trenutnom situaciji, verovatno da to bude 2, 3 ili 4. Da prvog bude na 1, na primjer, ili 2 da bude više sunca, ali stvarno ne mogu da tvrdim tačno u dan. Evo, vi kažete da je ovo regularno, da kažem, za proleće, ali... Ovdje kaže, april je zanimljiv jer je u poslednjih 50 godina jedini mesec u kojem je postignut hladni rekord. 2018. godine je april mesec bio najtopliji. Najtopliji? Da, to je tačno. A ove godine smo... Ne, još se mesec nije završio. Aha, dobro. Jedan od hladnijih, tačno. Ja sam pogledao, nisam gledao unazad, više decina, pogledao sam unazad 15 godina. Većina meseca aprila su bili iznad prosečno topli po stepen 2, tako. Iskočili su 2018. 2016. i još jedna, mislim da je 2007. 2008. Nije ni bitno, pogotovo 2018. Ali sad, posle dužeg vremena, ne kažem više decenija, dolazi i malo varijanta koja pravi ravnotežu sa onim toplim varijantama. Tako da je to sve u prirodi, sve oscilira oko ravnotežnih vrednosti, u ovom slučaju temperature. Pa ako u nekom periodu, u nekim decenijama, nije ni bitno, imamo preovlađujuće toplo, onda posle dolazi i malo preovlađujuće svežije vreme, ako pričamo o aprilu. Kako će nam biti vreme za prvomajski uranak? Pročitali smo po portalima, kaže, ako sa 10 dana, to je tamo vikend, planirate bilo šta da radite za 1. maj i roštiljanje, odustanite, bit će kiša. Ne, zašto da se odustane? Ako bude, to možda bude neki popodnevni pljusak, kratkotrenja, eventualno grmljavina s njom. Ne bi trebalo... Stvari, ja sam rekao malo pre, sam rekao, znači, ovo je sa distance od nekih 10 dana, nemoguće je tačno u dan. Ali sam rekao, prosečna maksimalna temperatura oko 20 plus minus 2 stepena. Ne mogu sad da se naručim 28, to je sad nemoguće, ali bilo je znači i takvih situacija kao i 2018. godine kada je, pogledao sam nekih 7-8 dana, je u aprilu bila temperatura iznad 25 stepeni. Ali dobro, to je bilo te godine. Prema tome, ne može, da kako že, ni jedan mesec, ni jedna godina nisu kopija neke prehodne, samo liče na neke... Dobro, kakav će biti vikend za taj 1. maj, generalno gledano, 31. april, 1. maj? 30. april. Znate ono u školi, januar, februar, mart, april, i onda ovako sam došao tu, ima 30 dana. 30. april. Dobro, desi se i meni to. Malo pre sam rekao početkom aprila, trebao sam početkom maja, da kažem. Razumeli smo. Pa sam se ispravio, da. U svakom slučaju, rekao sam, prosječno toplo. Znači, nema visokih temperatura iznad 25, nema onih maksimalnih temperatura ispod 15. Završili smo sa oscilacijama. Ne. Ma naša klima podrazumeva stalno smenu toplih i hladnih perioda. Ajde da kažemo da sad u narednih 10-ak dana neće biti većih oscilacija, bolje rečeno. Jer evo sad, posle sutrašnjeg otopljenja, kad možda bude 20 stepeni, već u petak i subotu je maksimalna niža za 2-3 stepena. Znači, nije neka velika oscilacija, ali opet stalno vremenske prilike šetaju gledajući temperaturu, normalno i druge parametre. Tako da, za sada nema garancija da će biti suvo uranak, ali velika vratnoća, gledajući sa ove distance, da hoće, ali ne garantujem 2., 3. i 4. maj. To mi odmah kažete, nemoj da me zoveš 2., 3. i ovde da me pitaš šta je padala. Ne, prosto prognoziranje na tako duži rok od 5 do 7 dana ili više pokazalo se kao nepouzdano. Može neki osnovni karakter vremena. I onda da vas ne pitamo za leto. Možda me pitate, a dobit ćete odgovarajući odgovor. Dobro, kako su očekivanja otprilike sad prema ovim trenutnim pokazateljima? Pa dobro, to je sad druga priča, nije to ista metodologija. Ovo se prvenstveno zasniva na tekućim događanjima iznad evropskog kontinenta, pa da li će u našem regionu ili negde na zapadu ili na istoku biti ovlađujuće toplo, hladno, pa onda na osnovu toga može se zaključiti šta će biti kod nas narednih 10-15 dana. Ali za čitavo leto, za sezonsku prognozu, to je druga priča. Ja bi se oslonio na neke ponovljivosti tih toplih i svežih leta kad se urade analize. Gledajući u narednim decenijama, sledi ređa pojava ekstremno toplih leta, a češća pojava, po znacima navoda, svežih leta. Biće leta koja će biti i topla, ali kažem, biće više onih svežih, kao što je, na primjer, bilo prošle godine, kad je bilo svega 2-3 dana sa onom maksimalnom temperaturom preko 35. A takvih dana u prosjeku ima 5, na primjer. Znači, ako gledamo to kao jedan pokazatelj, ima i drugi pokazatelj. A mada je srednja temperatura bila stepen 2 više, ali to građani ne mogu da procene i da osete, nego oni pamte samo one ekstremne pojave koje karakterišu... Važno da bi stigla proleća, da zaključimo. Proleće je odavno u toku, jeste bilo snega u aprilu, ali u drugoj polovini maja biće ona topla varijanta proleća.